Da ne padneš, stvarno. Gdje ćeš tamo da izgineš? Nema da brineš gdje. Gdje do mira to je? Ti mrdni sam. Sad, dobro, nema veze, sad, daj. Ja kažem daj vidiš ovam. Domotavi. Saša. Moj, idi za njega, sad ga namotaj, sad je ono obal. Kad on ide na obalu, idi za njega, ne da se sad da čeka. Wow! Какая? Može izbjeći, a? Izbjega može. Može Može, da pobjeli, zato se, a? Sve zavisi kako ufati. Ako ufati zaustaje, nema šanse da pobjeli. Evo ga. Neće. Može puno? Evo, sad je. No, ima 2 kila. Ja kažem dobro parče. Wow, bravo si. Pusti ga, šta se bojiš sad? Ne, nego pušti, ne. Da ne izbjega. Dobro Je. Pa nije baš ni malo čovjek. Ja kažem dobro parče. Dobro parče. Nije ni malo. Svaki part je dobro. Ovo što je za Skaru, ej. Za Skaru. Saša, povuči vamo da ga počne. Dobar broj Tole ja kad dam dobro. Pa ne znam ja to sve. Pa to da, to da. Slađa, ne Saša, drži! Dobro je. Ide. Hoćem, ne uđem sad.